A ta robotizacija je uništila i radničku klasu. Je li to sve ciljeno? Odavno, naravno. To znači sve ciljeno. Ne, ciljena je zloupotreba tog ljudskog napretka. Jasno. Tog ljudskog, umjesto da to koriste svim ljudima. Pa dobro, svi moćnici sada hoće da stave pod svoju vlast sve ljude da unište klase, nema više radničke klase, ne treba im. E, to me zanima. Ne treba im, tako je. Nema više srednje klase i to im ne treba. Šta im treba? Trebaju nam robovi. Bukvalno robovi. Da. Znači, nema više klasa, nego mi, ono što je Marks govorio, istorija se ponavlja, jedno kao tragedija, drugi put kao farsa. Ovo je sada farsa, jer uništavaju čitave profesije. Zašto? Da bi mogli preko korumpiranih, oni drže svu vlast. Nema više ono kao građani glasaju pa biraju. Oni odrede nekoga unapred, pa finansiraju njegovu propagandu. Pa se pitam od kud se on pojavio na političkoj sceni. Kako je on? Imao 2%, pa na jedan put pobijedio na predsjedničke izbore. To traje već. Recimo, na lokalnom planu, to je Vučić u Srbiji. On je otišao, ali pripremljen, naravno, od ovih, jer došao je kao Nikogović. Ništa nije imao. U životu ništa nije radio, niti zaradio. Ali je živeo kao generalni sekretar Radikalne stranke Srbije i ništa mu nije zafalilo. Nikada. Ni novac, ni stan, ni bilo šta. Sve je dobijao. I sada odlazi kao opozicionar kod tih moćnika i kaže, kažite šta treba da uradim da dođem na vlast. Dovedite me na vlast, sve ću vam uraditi. To je jasno ko dan, to je poznata stvar, nisam ja ništa izmislio. I on to upravo i radi sada. Naravno, tu su razne mahinacije, manipulacije i tako dalje, da se ne bi videlo da je to. I taj svjetski forum zapravo je pozvao sve te Vučiće, i videli ste gde sedi tamo negde u ćošku, da im se kaže šta će dalje raditi. Taj planetarni, promjena planetarna života, a to je ova globalizacija i to je ovo što ovi hoće, uništavaju klase i tako dalje, izjednačit će nas sve. Da. I bit ćemo svi, i to ovo sad kao Hrvatska, Srbija treba da uđe kao sada u... Postignut je, izgleda, sporazum, ne znam, sino sam nešto čuo, Scholz i francuski Macron su dali predlog da Srbija prizna Kosovo, da uđe u Ujedinjene nacije, a da Srbija uđe u Evropsku uniju zajedno sa Kosovom. Tako da će to sve ući, napravit će se jedan konglomerat, do duše... Dakle, to je scenarij. Srbija i Kosovo zajedno ulaze u Evropsku uniju. Tako je. Što mislite o tome? To je... Ovo je potpisao i rekao kao, ima još jedan sporni detalj, ali prihvatam taj plan. To je juče rekao. Da. Znači, svi ulazimo pod jednu kapu i svi postavimo... Tako je, onda ćemo biti svi isti, nema nacionalizma. Šta se pucalo, pucalo se. Tako je. Ko je jamio, jamio.